Mnogi ljudi su bili teško povređeni. Jedan od njih je bio dosta blizu mene i pretpostavljam da je poginuo zbog povreda koje je zadobio, zato što je čak morao da peva pesmu Sinđelić i druge četničke pesme. Sve dok je imao daha, on je morao da peva, a oni su nastavili da ga tuku i da ga šutiraju, pretpostavljam sve dok nije umro.